Bravo za sve. Divni ste. Mislim da me čuje naš narodni ansambl. Da. Požele smo jedan delić jedne motivacione pesme. Nešo, molim te, težak je ovaj život, ali da se živi mora. Dobro. A to je motivacijna pesma? Za šta tačno? To je, verovatno... Nadam se da ćemo se čuti. Bravo, momci, tako, malo tiho u pozadini. Hvala vam. Ko je prepoznao, Zašto motivacijna pesma? Zbog čega? Zato što smo Nobel. Nobel? Pa, valjda. Dobro. Dobro nam došlo. Ali da ti kažem ja nešto. Ti dok objasniš zašto je to motivacijna pesma. Zato što je neću prepoznati dobro, bez gosti. peškira. Da. Sad ću ja da stojim. Sad može. Ja mislim da je njoj dosta i peškira. Pa ne, znaš šta stoje oko nje, čak i Kristina naša koja je bila. Može ovako. Sad vi pričate slobodno. Jesi dobro? Evo ga mikrofon. Ana Đurić, Konstrakta, dobar dan. Dajte taj mikrofon. Dobar dan, ja sam mislila meni da unosiš peškir. Hteo sam, ali sam onda ja, ovako ćemo me svi prepoznati. On sam ja hteo da budem ovi... Dosta ti i sako i peškiri. Znaš da jeste, hvala ti na Uspećemo ovome. bez lavara. Motivacijona pesma. Da nam objasniš, molim te. Zašto? I to je jedno, nema tu da se šta priča, to je motivacijona za život i idemo dalje. To ste pevali gde? U Torinu. U Torinu. Kada? Pred nastup. Pred nastup. Znači da su košarkaši. I na crvenom tepihu. Čekaj, ko je idejni tvorac? Ko je prvi krenuo? To je zajednički. Energija pukla i... Da. Tako, težak je ovaj život, ali da se živi mora... Meni je ovaj život hleb sa 7 kora. I meni je vruće mora. Daj, molim. Da, ja bih da pređem na masažu dole. Košarkaši su 2002. godine u Japoli su, znam, kad su osvajali zlato, zviždali, na primjer, pred izlazak, mač na Drinu su zviždali u slačionici u hodniku, ali onako samo zvižduk i kao to je dosta pomoglo da na kraju krenu mnogo bolje u sve utakmice. Znači, vi ste imali, čudno, vidiš ko šta odabere, to je interesantno. Jesi odmorila malo? Pa ima dana kad se desi malo odmora, ali retki su. Čekaj, došla si ovde u Vrdnik i Fruške terme i opet čujem da nisi imala odmora. Pa nisam, da. Kad su čuli da je Konstrakta tu, idemo, radimo, da, mora da se radi. Idemo, radimo i tako ti je nekako i ovo leto. Malo su te mediji pustili na miru, rekla bih. Da, jeste. Pa dobro, ali počeli smo da radimo ono što zaista radimo. Bilo je dosta koncerata i bit će ih. Gde si bila sve? Pa bili smo, ja sad ne znam ni da nabrojim. Rovinj, Zagreb. Jeste, Kragujevac, Dojran, Umag i tako dalje, ali u principu to sve mi iskomuniciramo na mrežama pa se zna dalje. Je li ovo Zagreb? Je li ovo tvornica kulture u Zagrebu, jeste? Ja ti slabo vidim odavde. Da, čekaj, interesantno je da sam čuo da su bacali brushaltere na binu. Pa dobro, da, to je sada novi talas. Pa dobro, nije to sad ni nešto što je ovde poteklo, to smo i prepisali, ali u principu da, tradicija se nastavlja iz koncerta u koncert i ja sad to već imam pozamašnu kolekciju. To je lepo. Koja iza sebe ima i neko značenje, ali dobro, to ćemo drugi. Jednog dana muzejska postavka svih eksponata koje si dobila. Billie Eilish dobija dosta bruseva, tako da, brushaltera, tako da. Exit, završavaš, nastupaš u Novom Sadu, na Tvrđavi? Exit je večeras, da, na glavnoj bini, zatvara se takođe večeras i jako nam je drago da smo na velikoj bini. Velike bine su poseban ugođaj, to svi znaju. Tako da, eto, to je došao i taj dan. Ova popularnost koju je donela Eurovizija i sve ostalo je u stvari pravi put da sad neke tvoje ideje predstaviš široj publici. Barem ja to tako vidim, da sad uđu malo u suštinu toga što o čemu ti govoriš. Eurovizija daje dobru platformu, dobru vidljivost zapravo. Mislim da i lokalno takmičenje je dalo dosta dobru vidljivost, ne samo Konstrakti, nego i drugim izvođačima. Eurovizija već to šalje dalje i mi sad imamo i neku evropsku pažnju, ne samo za Incorpore Sano, već i za neke druge pesme. I evropsku, i regionalnu, i ako se slažeš da čujemo svi zajedno šta je Josipa rekla. Slažem se uvek, da. Dobar dan, Ana Đurić, Konstrakta. I šta ćemo sad? Tvoj odgovor je bio vrlo jasan, realan. Predstaviti istinitu sebe i svijet koji te okružuje.
kroz svoj talent, kreativnost, ideju i nadasve hrabrost, usudila si se progovoriti o društvenim stanjima koja dodiruju sve nas. Eurovizija inače nije moje glazbeno štivo, ali gledajući tvoj nastup dobila sam poruku: gdje god jesam, ja sam. Pametna i lijepa nakon Strakta. Moje čestitke. Inače, familjarno smo svi veliki fanovi Zemlje gruva. Joj, jel gruva srce na ovakve čestitke i ljubav? Da, ja sam imala i tu čast da upoznam Josipu na koncertu u Zagrebu. Ona je zaista podržavala Zemlju gruva još od 2010. godine, čini mi se baš odavno. Tako da sve ovo što je rekla je tačno na neki način i što ga više puta čujem, sve više sam ubeđena koliko je ona to lepo sročila. I tačno. Jel ti prije popularnost? Sad tu milioni fanova. U stvari, kako se boriš? Ili dalje najviše voliš da si upravnica zgrade? Pa to volim, ali ne postizavam sve. To ne može baš sve da se postiza. Imenu zamenik. Da. Jel ti prije popularnost? Jel sad porasla popularnost izuzetno i... Pa jeste, ali ja to još nekako ne doživljavam, pa se onda uđem u GSP, znaš, odem u shopping centar i onda tek kad se susretnem sa 50 selfija, onda shvatim da možda neke stvari ne mogu da obavljam onako kao što sam ranije obavljala, ali to je ipak neka stvar koja će proći i lepo je, ne mogu da kažem. Za to imam strpljenja. Sećaš kad si bila prvi put u nas u Šarenici, da predstavimo pesmu, i ti si rekla da tražili smo neki catchy da bude nešto, ja sam razmišljao što je to catchy, zašto to je ono aplauz i ovo. I to sad, ceo svet to radi. Ko je to smislio? Nikad nisam pitao. Pa zajednički smo to smislili, da. Ja sam znala da to treba da bude jednostavna koreografija. Evo i sad smo tu komentarisali kako je to za gluvo neme aplauz. Tako je. Nekako se poklopilo, ja to nisam znala, ali eto da, uvek jednostavna koreografija radi. Svi smo razumene, što bi rekla Josipa. Kuka. Hoćemo li da plivamo ili te pratimo odmah na Exit? Pitan zbog Mekanog. Još jedan novi hit posle nekako inkorpore sad. Da. A sve je deo triptiha. Mekano je deo triptiha, da, uz Noble. Evo, čujemo sada. Ta pesma je dosta skrenula pažnju i vidim nekako da je omiljena. A plivaćemo, ako me pitaš. Plivamo. Rekao bih da triptih nije samo muzičko delo, već i umetničko delo. Zaista, kad pogledaš onako celo, film, da, bravo. Prava reč, film. Pa dobro, mi smo ga... Film u našem životu možda. Da, na razne načine, konstatacija jednog života u kome su se mnogi prepoznali i on je spakovan, da, kao jedno delo, zato je i nazvan triptih. I drago mi je što nisi odgovarala na novinarska pitanja kada mi pitamo šta si tačno htela s tom pesmom. Ti si rekla da svaka pesma daje slušalcu pravo da izabere da vidi svoju viziju. Kao što si ti ja pitala na početku, je li on Jovanka Broz? Ti si rekla nije, pokušavala si nešto drugo, ali vidiš, svako od nas ima pravo na neku percepciju tvoje pesme. Pa da, to jeste neko bogatstvo samog dela i to tako treba i ostaviti. Je li ono Broz ili je Jovanka Broz ili Jackie Kennedy? Šta je bilo? Da, možda je pre kraljica, a možda i Margaret Thatcher. Kad svako izabere što mu odgovara. Kraljevska porodica, Noble. Mnogo smo uživali stvarno sa tobom, imaš još koji sat da se do nastupa i Bruce Hattera koji će leteti svuda odmoriš. Jeste, još par sati, dakle, glavna bina večeras na Exitu i to je nešto što nas raduje. Malo imamo i tremu, ali... Ali smo Nobel. Ali smo Nobel, u svakom trenutku. Molim te, pozdravi stanare tvoje zgrade. Tako je. Hvala ti, hoću. Evo, pozdravljamo ih ovdje. I celu ekipu, naravno. I vidi, ovi divni folkloraši, nije im uopšte vruće pod šubarama vlaškim na ovoj našoj sceni. Hvala ti, Ana. Obukli su jagajnice. Hvala puno. Kraj, Slobodane, kraj. Da, gde smo sledećeg vikenda? Vrnjačka banja, da. Karnevalski. Na promenadu. Tako je, a za kraj Kud mladost, naši dragi prijatelji iz Nove Pazove i Vlaške igre sa ovim šubarama, kako drugačije. Pozdravljam vas ekipa Šarenice, doviđenja.